Danas ćemo zapravo da pitamo ljude, popij me kao lek, produžit ću ti vek, kaže pesma, a mi ćemo pitamo ljude da je Julija popila otrov kojem je istekao rok trajanja, da li bi bila živa? Da li je taj otrov više nije otrov ili je još otrovni? Ili je banalni? Evo, gospodine, možeš da ga pitaš. Ja ću ti da budem zadržan na pitanje, ja ću budem zadržan na držanje. Dobro jutro, poštovanje. Dobar dan. Možem na pitanje, kratko, trik. Nemaš kabel, neću da pričam. Što? Ne, radi sve, bez kabla. Kabel je na zagrebu. Ako otrovu istekne rok trajanja, da li je on još otrovniji ili više nije otrovan? Uslušaj, to ti je sad pitanje malo zajeban. Morat ću malo da razmislim. Ali mogu da dođem sutra u isto vreme? Pa možu. Znaš što, treba mi malo duže da razmislim. Ajde, ni mi ne znam odgovor, zato i pitamo. A trebalo bi da je otrovni. Da je otrovni, ja? Po meni. Pazi, ali ja sam završio jako velike škole. Veruj, ako ti ja kažem da je to to, znači, 100%. Primit ćemo to k znanju. Nemojte džabe više nikog da pitate. Da ne trošimo vreme. Možete idete kući, uzmite po 100 evra i to je to. Hvala. Vidimo se. Ja mislim da je izgubio dejstvo. Izgubio? Pretpostavljam. Hvala puno. Hvala vam. Aje, to vam je ko sa ženom. Recite. Pa kad je otrov, ona onda gubi sa... Što je veći rok trajanja... Ili kad istekne rok, onda više ni onda. Gospodine, imamo pitanje za vas. Je valjda. Imamo pitanje odmah sad. Kako sam domaćin, nosač? Mi smo domaćini. I kako sam obučen, kao pravi srpski domaćin. Svaka ti čast. Imamo jednog... Legenda si. Ko? Pa čekaj da riknem, onda ću biti legenda. Nemoj tako. Ajde mi. Evo sad ću, čekaj. Čekaj, gotivi čoveka. Kako, mitar? Nisam ja mitar. Ja tepam Miki. A Miki? Ja sam Milan po struci. Miki? Da, ne, Miki, to ako bi ti tepkaš u redu, ali ja volim žene mi tepkaju. Evo da žena... Opozna je. Ja se kriju kad je... Olaf je brojan u zadruzi. Bilo gdje sam te gledao, legenda si. Voliš ono, to je. To ja volim kod ljudi. Ja ne volim one pasivne igrače, znaš. Pasiv, šta ćeš? Ovi sad gledam tamo malo zadrugu. Ovi kulići, ne mogu da ih gledam više. Što? Pa ne mogu, ona ne zna koja mu je država, kaže. Njemu Derventa je država, a nije. A dobro, Zola malo. Tup je, voli da sisa, voli. Evo, Fića, postoji jedno pitanje. Aj, sad ozbiljno. Gle, pitanje je ozbiljno, ali glupo. Glupo, nemoj glupe stvari. Ako otrovu... Dobro. Otrovu, istekne rok trajanja. Dobro. Da li je on još otrovniji ili više nije otrovan? Više nije otrovniji. Ja mislim da je otrovniji. Otrovniji? Hvala puno. Kako si genij, ajde, vidimo se, Matu. Uživajte, hvala puno. Ovo pitanje glasi ovog jutra. Da kažem onom čovjeku, ako ti se ne sviđa pitanje, slobodno ga udari s tom kesom. Nije nikada problem. Ja, pazi, ako udariš tim belim lukom, možeš ću da ozdravim. A da, što da ne, to je zdravo. Zdrav šamar. Saka, ovo je malo nezdravije, a to je pitanje. Ako otrovu istekne rok. Trajanje. Rok trajanja. Da li on postaje otrovniji ili zapravo gubi dejstvo? Nisam siguran, mislim da je gubi dejstvo. Da gubi dejstvo. Znači, Julija bi bila živa. Da je uzela rok. Kad je popila, posle onda Romeo roko. Koji je istekao? Pa, zavisi koliko je jak otrov koji i da li želiš da bude... Znači, struktura je u pitanju? Intenzitet otrova. Wow, ova laka odgovor su dobili. Nisam siguran. Hvala. Najsloženije, hvala puno, hvala. Hvala, nemoj da te majka čeka, hvala. Prijatno. E, dobro jutro, poštovanje. Divna vam je stolica, moram priznati. Bitno je da nema problema sa stolicom. Dobar dan, poštovanje. Dobro jutro, poštovanje. Da li možemo da vam postavimo jedno trik pitanje? Vi mi delujete kao ljudi sa iskustvom, možda znate odgovor, pošto mi ne znam. Za kakav odgovor? Kako pitanje? Ako otrovu istekne rok trajanja, da li je on još otrovniji ili gubi dejstvo? Pa, još otrovniji. Još otrovniji? Nego šta? Pa, ne znam. Pa, probaj. Odličan predlog, moram pridati. Odličan predlog. Majki, probaj. Potrebni su nam ljudi sa iskustvom, ljudi puni mudrošću. Puni mudrošću. Pudri mudrošću. Puni mudrošću.
Puni mudrosti. Ovo hoću da se zapiše i seče. Puni mudrosti. Pazi, pazi se. E. Dečko, nastavimo sa otrove. Kako ide? Kako ide pesma? Otrove. Ne, otrove, ti mi dođeš kao lek. Otrove, ti mi dođeš kao lek. Da. Tako, a? Da. Bravo. Je, viš ti, u Veneciji smo... Ja znaš, ja mogu. Matori, jel... A šta da je samo... A idu za to... A vidi, idu za njim. Vau, je... Ja znam da psi prate svog vlasnika, ali da golubovi prate ovako... Ovo da mi je neko rekao, ne bi mu vjerovao. Vidi ti ovo je. Pogledaj što ga prate, molim te. Pa dobro što baca. Pogledaj, sve pojeli, pogledaj. Pa da, šeta golubove lik po pijaci. Avo, vrati. Sine, ono se odradio. Promjena pravca. A šta bi želeli da čujete? Pa odgovor vaš. Niste čuti moj odgovor. Ali nije ništa... Ako otrovu istekne rok trajanja, je li ono trovni ili gubi dejstvo? Gubi dejstvo. Gubi dejstvo. Da. Hvala, eto još jedno gubljenje dejstva smo dobili. One gospod... A ko sluša ovaj mikrofon? Sam mi reci. Kako sluša? Pa drži ga ovako i priča. Pa, čovjek recimo, visok, ne mogu da držim ovako je. Pa da. Pa čuo, ja čuo sve. Sve sam čuo, brate. Nego ja kažem zbog njega. To što sam ja metar i po, to nema čovjek dva metra, mora podnije mikrofon, bre, liče. Ja pričam zbog tebe. Evo nas underground. Underground. Nemam ja vremena. Bog. Ajmo, idemo. Ajde, ajde. Dobar dan, ja se izvinjam. Prolazimo, bežimo, nećemo da vas... Da, nećemo da vas maramo. Nećemo. E! Izašli smo. Da li može jedno pitanje? Trik da nam odgovorite i da se nosimo u tri lepe, Lukić. Kući, malo smo se smrzli. Malo smo se smrzli, treba nam još jedan odgovor. Ako otrovu istekne rok trajanja, dobro. Da li on još otrovni ili gubi dejstvo? Pa još otrovni. Još otrovni? Da. Eto. Mi sad smo na kraju nerešeni. Imali smo ove koji kažu da gubi dejstvo, ovi kažu da je otrovni, tako da mislim negdje na 50-50. Pa lek se pravi od otrova, ali tako, ako se lek pravi od otrova, jel tako, idemo na tu ruku, kada prođe dejstvo, ne treba se pije, jer može prouzrokuje još gore. Wow. Evo, za kraj najbolje. Evo, kao da smo znali, posljednji odgovor i ubedljivo najtačniji. Nemoj to... Savine, ako imaš problema sa stolicom... Evo, tu je. Evo, ovo je tvrđa malo. Evo, to je to. Tako. Hvala puno. Eto. Gledalci, čuli ste? Nosimo se. To je to. Thank you.